Dobar dan, dragi gledalci. Nalazimo se u rehabilitacijom centru Robert Jedovnjak, gde imamo jednog klijenta, dečka od 28 godina. Nalazimo se u petom danu njegove terapije. U prvom prethodnom susretu, prvom njegovom dolasku, videli smo i čuli smo njegovu priču, kako i šta je. A sada, u petom danu njegove terapije, naš dragi Raša će da donese svoj zaključak kako se on osjećao, šta je uradio i, u stvari, kako je sada u ovom momentu. Izvoli, Raša. Hvala vam. Meni je jako bilo teško, sam došao, sad sam se tresao, nisam imao snage. A sad je dosta bolje, oporavljam se. Sve je kako treba i ja sam da sad ne zadovoljam. To je to od mene. Jel može da nam kratko kažeš koliko si u toku dana, dan traje 12 sati, o tako, koliko si od ukupnog vremena dana bio zauzet terapijama? Koliko su trajale, kako su se izvodile, šta si sve preživljavao u toku jedne ili druge, prve, treće terapije u toku dana? Taj tvoj osjećaj, umoran si, ne možeš, možeš, hoćeš da odustaneš, nećeš da odustaneš. Malo tako, samo u par reči. Prva tri dana je bilo jako teško, pošto malo smo spavali, fizički jako mnogo smo radili, trčanje, plivanje, umaranje, ono, to je bilo jako brutalno i teško. Ali bilo je okej, bilo je jako teško da se čovjek navikne i čak sam se osjećao gore nego što sam se osjećao kad sam došao i to me malo plašilo, ali prebrodilo se okej. To bi bilo onako u kratkim crtama, u petom danu, osjećaj klijenta, dečka od 28 godina koji je bio na dnu svoje mladosti i svog života. Žalosno, ali je tako, ima ih puno. A sada bih htjela da upitam Rašu, nek da mi kaže, da vama prenese vaše osjećanje, njegove psihe i njegove i tvog psihičkog stanja kada je došao do susreta sa Robertom, kada si bio u razgovoru sa Robertom, Robertovo mišljenje, pa tvoj razgovor, pa sad taj neki na psihičkoj bazi, na psihičkom stanju tvoje svesti, tvog mentalnog zdravlja. Pa u početku, kad sam došao, bio sam uvjeren da pomoć postoji, bio sam malo skeptičan, ali bilo je teško i uspio sam da to prebrodim. Kroz svoju terapiju smo dolazili recimo do jednih otkrića u samom tvom ponašanju, pored tvojih reči koje si recimo govorio da si počeo da zaboravljaš, da si jednostavno ne umeš više da misliš, nemaš kontrolu svojih misli, što recimo je normalno s jedne strane da se svakome desi neke stvari takve vrste. Međutim, s obzirom na tvoje godine, na tu tvoju mladost, na tvoju korpulenciju koja odaje sliku zdravog čovjeka, a u suštini, kada čuje tvoju priču i kada sasluša, kada uđemo na taj način, kroz tebe, onda vidimo zaista da je to neko dno, ali debelo dno, duboko dno života. I saslušano sva ta priča i naši pokušaj, Robertovi pokušaj, Ljiljanini, pre svega, i tvoj sukob sa samim sobom. Znači, tvoje misli koje su u prošlosti bile
da si zaboravio, da ne umeš da razmišljaš, da ne možeš da misliš, tvoj strah da bi ostao bez posla radi tog istog stanja. I kako si doživljavao prve male pomicaje u tom pravcu? Kako je to delovalo na tebe, ti razgovori i te sve terapije koje su bile uključene u ova četiri dana, danas je peti dan, ali je tek počeo dan? Pa bilo je ono dvomljenje, kako ću, panika, kako će da bude na poslu i sve to. To me je mnogo gušilo i bilo mi je jako teško da to prevaziđem, ali okej. Okay. Neće da me to zamara, idemo dalje. Tačno. Kaži mi samo još jedno pitanje, bih htjela da kažeš našim dragim gledaocima. Rekao si da 20 godina, jel? Nisi spavao u kontinuitetu od 6 do 8 sati, da si se često budio, da si te imao neke noćne more. Kaži mi, ovde si, danas je peti dan, znači četiri noći, je li tako, ili peti, ja? Četiri noći. Kako si se osjećao u toku prve noći, s obzirom da si promenio svoj krevet, uopšte svoju sobu, je li da si navikao da spavaš? Kako si se osjećao prve noći, koliko puta si se budio, šta ti je dolazilo u glavu, misli tvoje? Pa onda druga noć, pa onda recimo, evo, ovo je jutro, petog dana, i kako je bila prethodna noć? Ajde da čujem. Pa, prva dva dana je bila kao neka panika kad se probudim, za dva sata, tri se probudim i ne mogu više da spavam, pokušavam, ali mogu i onda. Bilo je ono teško. Tražio sam da nađem neki svoj san, nešto da odmorim, ali ne mogu. Već sinoć sam uspio da se opustim, da baš ono, organizam se opusti, da dođe na svoje. I noću sam baš ono spavao bez buđenja jedno 7 sati. Bravo, bravo, Rašo. Mi nastavljamo, znači, sa terapijom. Imamo još do 19. Tačno. Evo, dobar dan, ja ću se malo priključiti kao direktor agencije. Drago mi je, Jovanka, što ste u našem timu i što ste došli da nam pomognete u vezi ove terapije.